na dojavu da je došlo do havari jedne cevi ovde u hladnjači, da je počeo amonijak da curi. Poznata elektrodistribucija da uključi struju, su već, da kažem, mjesec dana isključena je struja zbog neplaćanja i zato što hladnjača ne radi. Trenutno situacija je stabilna kad su uključene pumpe, amonijak se vraća sada u cisterne, tako da se prazne sistemi i očekujemo da ljudi koji rade na održavanju da zamene taj deo cevi koji je zbog vremenskih, da kažem, duge upotrebe otrulio i mora da se zameni. Nadamo se da će se to uraditi u kratkom vremenskom periodu i sutra ćemo razmotriti situaciju da se isprazne cisterne sa amonijakom, pošto hladnjača za sada neće raditi, i ja ću sesti sutra sa gradskim rukovodstvom da popričam, pošto hladnjača nema, novac blokiran račun, da vidimo koliko to košta, da platimo da se odveze to u Pančevo sa cisternom i da bi grad bio bezbedan, da ne dođe eventualno kasnije do nekih ovako sličnih problema. Za sada nema nikakve opasnosti, znači svi su građani bezbedni, ovde su ljudi iz vatrokazne službe, oni dežuraju, narušavaju taj deo da bi amonijak eventualno, ako se bude pojavljivao, da bi ga obalili na zemlju, i mislim da će sve to biti u redu. Oni će dežurati tokom noći dok se sve to ne bude stabilizovalo, znači ljudi na održavanju su prisutni, iz elektrodistribucije će također dežurati da to sve protekne u najboljem redu. Mi smo ovde u kontaktu i mislim da neće biti problema. Na vreme su ljudi dojavili i učinjeno je sve što može da kažem, se spreče eventualno neke teže posledice.